Mi smo inače tražili četiri odeljenja za ovaj upisni rok, za ovaj upis u narednu školsku godinu. Sva su odeljenja po 30 učenika, četvrti stepen. Na osnovu razgovora sa roditeljima, neke informacije koje imam, mislim da ćemo dobro proći u ovom upisu, u upisnom roku, da ćemo tri odeljenja popuniti maksimalno i da će četvrto biti dovoljan broj da bi to odeljenje postojalo. Konačne informacije ćemo dati u toku dana kada taj konkurs bude izašao.